Da vidimo koliko smo potrošili. Ne vruće čoveč. Poneo sam 3000-arke, vratio sam 1500. Juneći but, uzeli smo pola kila i to je bilo 800 dinara. Sir parmezan grana padan 200, luk ljubičasti 50 dinara i paprika babura 430 dinara. Sve je ukupno tačno 1500 dinara. Super, za 1500 imamo jedan brz, zdrav, dobar ručak, onako da iznenadimo live. Ljudi, nisam neki stručnjak za ručak, niti sam ja neko ko kuva, ali iskreno, god da ja ode na posao i vrati se, toliko je to učini srećnom da je skuvam nešto, pa makar to bilo i ovo, nešto lagano, lepo, brzo. I to je mala ljubav šta ona sve čini za mene i ja mislim da mi muškarci uvijek trebamo da vratimo isto našim ženama, bar da pokušamo. Tako da mislim da ovaj mali znak pažnje njoj puno znači i iskreno svako kad uđe sa posla obožava da ga sačeka nešto, ona meni uvijek napravi večeru ja kad se vratim sa posla iz druge smene. Ja ne znam kako su ljudi preživjeli bez ovog spasenja. Ono što prvo treba da uradimo je da isečemo luk i ja mislim da je dovoljno recimo jedan ceo da isečemo. Ovo treba prvo da se skine, ova da kažem prva korica. Ja ga presečem ovako prvo na pola, zatim okrenem ga male ovako tanke polutiće, nisam dotakao dno. I sad okrenemo luk i sečemo ga ovako. Tiganj, malo maslinovog ulja. Ja ću staviti osmicu, ali samo dok se ugreje ulje. Stavljamo luk. Važno je samo da ovo polako mešamo da nam slučajno ne zagori. Gotovo je kad vidiš da je onako luk mek i da je ispustio taj neki sok. Da što laganija vatra, može čak i 5, ali vidi se da je luk pustio taj sok. Juneće meso. Rasporedim to meso. Ajmo prvo so, biber, mleveni beli luk, mirođe. Ja i Daja smo već 5 godina u vezi i mi sve poslove delimo u kući. I ja mislim da je to vrlo važno da jedna veza dobro funkcioniše. Pročitao sam jednu mnogo dobru rečenicu. Sveti starac Pajsije, svetogorac, obožavam njegove pouke i kaže on, pitali su ga ko treba kućne poslove da radi, žena ili muškarac? Onaj ko prvi stigne. Kakva mudrost. Uvećat ćemo na 8, treba ovo meso da bude onako reš pečeno. Možemo čas da isečemo ove babure. Da vidimo da li je ok. Treba još soli da se stavi. Još malo belog luka. To je to. Jedan pleh, ovako manji. Zadnja paprika tu je. Na gornji i donji grejač. 200 stepeni može. Proverit ćemo nakon pola sata. Zadnja stvar, da dobije malo ukusa, da ćete sir malo da se otopi i bit će top. Izgleda još lepše. Opa, ko je to došao? Oooo, dobrodošla! Gde si ljubavi moja? Što si radio? A? Jel miriše već iznenađenje za tebe? Ni neke kalove. Vrućina u Srbiji. Ne možda se navikne. Gde si ljubavi, dobrodošla kući?
Si si spremio lepo. Malo iznenađenje za tebe. Dođi da ti pokažem. Ajde. Najbolji muž na svetu! Ja, a moje srce se penjem ovdje na stepenice, čovječe miriše. Već Da. već miriše. Ajde srce da probaš da vidim, ja sam se džabe trudio ili... Si mi spremio moje miljeni jelo. Da. Mini pice, healthy, paprika, meso, pa dobro, to super. Od srca amor sam se potrudio, sad ne mogu da ti garantujem da je perfekto, ali molim te kaži mi ti tvoje iskreno Joj mišljenje. srce, pa super je, mislim, ja sam mnogo gladna, ja sam ti A? pojela sve šta god, ali to mi je top, ovdje imaš proteina, povrće, a ti znaš da ja to obožavam. Ja ću možda da dodam malo ono kotaš sir, da bude, Može, znaš, i to. Svaka cesta si A, radio. pa naravno mi amor, za tebe sve. Uf, srce, a ti? Ti zajedeš sa mnom? Sedi ovdje, pa ja srce, ja ću da te gledam kako ti jedeš. To je hrana za mene. Madre mía, mi marido, nene, ¿cómo me cuida? Uf, srce, qué bueno. A? Prijatno. Ajde, da vidimo šta kaže moja Laja. Top. Da. Bueno. O, To kad jem ovako me posjeća kao da jedem pizza. aha. Nama mi je teško i to, pero nekako asocijacija mi je kao zdrava pizza. Staviti malo oregano. I ovo? Pizza. Top. Oprala sam ruke, nego niste mi vidjeli. Tamo! Kaži mi, jel ima gužve na poslu, kako bilo? A? Da. Znači da se spremim ja sad. Bilo je mnogo ljudi iz mnogo mjesta. Bilo je super. Super smo radili. Ne, baš mi je drago, hvala. Makedonija, Austrija, pa Beograd dosta danas, Pančevo isto dosta. Meni se mnogo sviđa, možda pošto ti i ja tako smo, da kad jedan radi, drugi obavi obaveza kući i sprema hrana i čisti tanjir i tako. I onda ti kad budeš otišla da radiš od 5 do 10, ja budem tu i ja sam ko čisti, ko sredi, ko pravi večeru, ko, znaš, i mi se dopunimo tako. Znači, on ponekad pravi ručak, ja operem tanjir. Ili obrnuto, ja je spremam i on. I meni to toliko važno u životu da nije on kao, ti si otišla da radiš, a ja bio u kući i nisam ništa uradila i onda ja dolazim i meni čeka sve. I ja to ne dozvoljavam u moj život. Ne dozvoljavam, mislim da to nije fair, osim da on ima neki bolest ili ima neka situacija, pero si on je zdrav, 2 ruke i 2 noge, vamos, tú me haces la comida y yo limpio. Espabila. I posle obrnuto, sabes? I mi tako funkcionišemo odlično. Jer nema ono, a ti nisi, a ja jesam. Ne, mi smo ekipa i sve guramo zajedno. I meni sada mnogo znači ova hrana, mi amor. Vengo muerta de hambre, con calor, me prepara esto, yo aquí. To je ono ljudi što sam vam pričao još kad sam bio u autu. Koliko je to prelep osjećaj kad vaša žena ili bilo ko od vaših dođe s posla, umora i to i vi dočeka ga ovo. I obrnuto, kad vi dođete, a ono sve čisto, lepo, Total, čeka vas, samo da sednete i da uživate. total. Tako da, baš mi je drago, mi moram da ste ljubim još jednom. Claro, Uy, guapa pero está. porque ti i ja radimo. Pa da. Sabes? Mislim da je tako, da ja bi bila ceo dan kući, da ništa ne radim, pošto onda ja bi odbavila više kući, ti više na posao. Naravno. Pero pošto naš život je isto, bukvalno radimo isti posao, radimo sve zajedno. Estamos 24 sata zajedno, kod Andrija Panjolka. Bravo, to je sljedeći video, 24 sata za Španjol. Aj, maj. Hvala vam puno još jednom, ništa, u sljedećoj epizodi srce, pa ti možeš... Sljedeći epizodi smo u Španija, idemo na odmor! Čekaj, u sljedećoj epizodi ti meni bre nešto spremi. Dobro, ali u Španija. Može. To je to. Ovako je tanjir. Buenísimo. Svaka čast, svaka čast.